Vi ste mi pre neki dan rekli da je neka grupa ljudi imala neku svoju internu akciju i da ste im izašli u susret da zasadite tamo gde su oni hteli. Ti ljudi su želeli i evo, otvaramo još jednu akciju, vi mi pokazujete logo, šta ste napravili. Da, to je akcija koja se radi na nivou Srbije. Posadi svoj hlad, to je podela besplatnih sadnica, radi se o nevladinoj organizaciji Zeleni razvojni centar. Valjda nisam pogrešio, želim da istaknem ko je nosilac akcije, ali akcija se zove Posadi svoj hlad, nevladina organizacija Zeleni razvojni centar. Bravo. Oni su ljudi preko donatora, imate i njih ovde, možete njih da stavite, valjda je cilj tih ljudi da si reklamiraju, ne znam. Oni su preko tih ljudi, preko njihovih donacija, nabavili, da li beše 10.000 ili 100.000 stabala, mislim da je 10.000 stabala, da, mi doniramo 10.000 stabala, to su stabla malo drugačija od naših, malo su manja. Za Pirot koliko je pala? Metar i po oko 150 visine i Pirot je učestvo u toj akciji bez nas, dakle mi sada samo to realizujemo, odnosno pomažemo u realizaciji. Vi servisirate samo faktično. Ljudi su se javljali na taj raspisani konkurs i negde oko 200 stabala je stiglo za Pirot. Mi smo to juči prekjuče delili, mislim da smo svima podelili, dakle ljudi su dobili te sadnice, sada će oni na svojim lokacijama koje su dali, to su lokacije u njihovim dvorištima, to bi bilo dobro da ih rađemo u njihovom vlasništvu, znači nije za javne površine, nasaditi još tih 200 stabala, što je, jel tako, za svaku pohvalu, aplauz za ljude koji žele da to rade. Njihova namera je da u narednoj godini uvećaju broj, njihova procena je da u Srbiji treba da se zasadi nekde oko 5 miliona stabala da bi smo imali dovoljno kiseonik i tako dalje, da sad ne dužimo, ali jedna divna akcija i hvala im, mi smo samo pripomogli u toj raspodeli, u nekim savetima, mada su i oni dali savet kako da se stavi. Da ćete nam to da objavimo. Dakle, eto, još jedna dobra akcija, još 200, na kraju još 200 stabala za Pirot, što je to super.